je vrlo opasno. Hokus pokus. Hajde da idemo kod Mateja. Dođi, dođi. O ne! Jao, kako mi je dosadno kad mate mladi domaći. Ne mogu sama se igram. Samo škola, škola, domaći. Dok ne više domaći. A ja, ko će sama nas igra dok mate mladi domaći? Kako bi bilo lepo da postoje dve Filipe. Wow, kako to da uradim? To sigurno zna Maša. Ja ne znam te neči, šta ću kad sam mala. Pozvaću Mašu. Ćao, Filipa. Mašo, ćao, gde si? Evo, krenula sam u školu. Šta je bilo? Na šo kada se vraćaš? Za 2-3 sata. Zašto pitaš? Mašo, možeš li mi molim te leći čarobne leći da se svale dve Filipe? Šta će ti to? Ma igram se nešto, samo mi kaži. Dobro, reći ću ti. Ali nemoj da napraviš neku glupost. To je vrlo opasno. Neću, Mašo, ne brini. Sipaj vodu u čašu i izgovori sledeće reči. Hokus pokus. Hokus pokus. Magija je sve. Hokus pokus. Stvori Filipe dve. Hvala ti, Mašo. Čekaj, Filipa, čekaj, stani. Ne smeš popiti cijelu čašu vode. Već samo jedan gutljaj. Prekinula je poziv. Nadam se da ovo što sam joj sada rekla nije propustila. Ma moram u školu. Hokus pokus. Magija je sve. Hokus pokus. Stvori Filipe dve. Ništa se ne događa. Kakva je ovo glupost? To mi se spava. Idem mami da spavam. Idem sad da je probudim. Iznenadi će se Filipa, jedva čekam. Dve Filipe. Filipa, budi se. Šta? Molim, a ovo moguće? Pa moguće je, sad imaš zlogalicu za igranje. Wow, yeah! Hajde da idemo kod Mateja. Hajde, baš će se iznenaditi. Jedva čekam da mu vidim facu.
riba. Mati, hoću da mi pločicaš jednu bajku. Može, samo da završim game. Ća, Mati, mogu samo da imam PlayStation? Dve Filipe! Mati, ja si dobro. Mati, probudi se. Dobro sam, ali kako to? Kako je moguće? Jedna Filipa i druga Filipa. Mati, da li ti se ovo dopada? Naravno da mi se dopada. Ja bih volio da ima dva Mateja. Ko ti je pomogao da stvoriš ovu magiju? Mašu sam zvala i ona mi je sve ispričala. Hoću i ja! Filipa, moraš da me slušaš. Filipa, ja sam ti stariji brat. Moraš ja da me slušaš. To nije dobra ideja. Ne, ne mogu da stvorim više Mateja. Šta li će mama reći što imamo dve Filipe? Hoćeš da idemo kod mame, paši uneses. Ovo nije moguće. Hajde idemo. Dođi, dođi. Koja će peva? Pa ne znam, možeš ti. Može, evo ja ću peva. Dogovorno, odmah za tobom idem ja. Ćao, mama. Ćao, mama. Ćao, mama. Filipa, šta si ovo radila? Pa mama, Maša mi je rekla kako ovo da uradim. Znaš li koliko je ovo opasno? Mora se biti oprezan s tim. Koliko si gugaja popila, Filipa, koliko? Pa celu čašu vode sam popila. Što pitaš? Smej samo jedan gugaj. O ne! Ja, koji će vam cetani gledati? Pa ćete ja bolje mi ponositi da opremem sudove. Ćao, ljudi! Ćao! Ćao! Pa ćete me žmunke. Ćao, stigna sam. Hvala Bogu da je samo ovo bio san. Ljudi, nas jajku pojela! Mi smo ljubimci kute. A si ti Pepi? Ti si Pepi, ja sam Pepi. Šta si čula? Šta? Šta? Ajde, mama!
bitno što da radimo. Vidite što je jajinkuma sve pojela. Zauvek ćemo ovde ostati. Ljudi, što se ovo čuje? Pogledajte ovo! To je srce od Ajkule. Srce? Imam ideju! Potrebno je da Ajkula kine! Kako ćemo Mašu to da unadimo? Znam! Hajde da je golicamo! Da! To je to. Žmuri, ma, daži ruke gore. Mate, mate, jesi dobro. Dobro. Ko dopada? Ne, mate, Filipa, kaži. Mate, da li... Pa moguće je, sad imaš gluganicu za igranje.